Ćao ljudi, dobrodošli u prvi video sa komentarjem, tako da uživajte. Igramo Agar.io na nekom drugom serveru, tamo gdje smo igrali ono sa ogromnom Agar.io, ako se seća neko. Bilo je pre par nedelja. Nisam imao komp nedelju dana, nisam mogao da snimam ništa. Izvinite za to. Tako da, valjda se s ovim iskupljujem sa komentarjem. Tako da uživajte u ovom videu, pošto ne znam da li ću još njih snimati s komentarima, verovatno hoću, pošto je iskreno zabavnije. Više ću subscribera dobiti i više svega. Tako da ajde da puknemo, pošto više poena dobijemo. Izvinite, novo mi je za ovo, tako da nisam baš dobar u ovome, ali naučit ću se i ja vremenom. Sve se nauči vremenom. Moramo da pazimo, ovaj Miće će nas razbit. Opa! Zeznuli smo ga. Idemo. Sad će Vega da nas zezne, ali neće. Neće Vega. Neće Nika! Opa! Brzi rast! Da imamo sad Mike, koga ćeš ti da napadaš? Opa! Mislim da smo se zajebali. Opa, i nismo, neće nas napada. Ovo je prvi! Ljudi moji, ovo je prvi. I otočko meni. Ne pucaj. Samo nemoj da pucaš. Samo ne pucaj. Beži bre, beži od mene. Ajde. Inače, tu je moj drugar Laza i njegova sestra Teodora. Kažete nešto. Zamota Teodoru, Lazar neće, Lazar čuti. Ko Zaliman, inače on je bio u prvom klipu na ovom kanalu. I tamo smo igrali fudbal sa glavama. To je bio prvi klip na ovom kanalu i bio je bez muzike, bez ičega. Jer nisam znao šta da radimo. Mislio sam da je tad uključeno za komentare. Treći smo ljudi, treći smo, evo Laza mi sad pokazao. Treći smo na tabeli, inače vidjet ćete mene uživo. Stavit ću klip upoznavanje sljedeće subote. Biće na ekskurziji. Inače posjetite preporučene kanale. Ivan Milićević, Dimitrije Dušić, Milica Dušić. Posjetite ta 3 kanale i subscribeujte se na njih. To su mi prijatelji škole. Drugi smo ljudi, drugi smo, treći. Zajebali smo se. Ajmo ovog cel 4. Drugi smo ponovo. Kad ne bi bili ovi čepovi ovdje, pukli bi. Ko bi da pojedemo ovoga. Imamo 6288 skor. Ko želi da igra ovaj Agar.io, imat će link u opisu videa. Tako da možete i vi da igrate ovaj. Na ovom serveru. Gabiv. On je 5. ali fore što sastavljen. Kad bismo se mi sastavili, pojeli bi ga ovako. Samo puknemo prstima i pojedanje. Samo malo da sačekamo da se spojimo. Malo sam na početku nakupio ovih malih kuglica, ne znam kako se već zovu. Slate Rio neću snimati zato što mnogo mi laguje. Ako snimat ću Diepio, Vormaxio ne mogu. Neće mi uđe nešto, to je ona nova igra, baš nova, najnovije. Neće da mi uđe. Tako da zato ne možemo to da snimamo, snimao bi odmah. Vidjeli ste Narvalio. Nabara sam do koske i to jeste istina. Vežbao sam malo obično ovako za svoju dušu i bio sam prvi. Znači kad snimam ja sam loš, kad igram za sebe odličan sam. To je malo čudno. Nikako da se spojimo, pošto smo ogromni. Čekajte, evo ga. Ovoga spajanja, džin smo, džin. Ujebem ti ovdje kad te džin. Najteže je proći do svih ovih čepova.
O, svi ste sad moji. Ko dođe ovdje neće preživi. A neću ni ja, boga mi. Čekaj. Čekaj. Ajmo ovo malo da dodamo. Možda igramo tim, otkud znate. Evo ga. Tako, i ostane smo ovo. Opa, beži, beži. Ajde da vidimo. Evo ga ovaj. Evo ga, ovaj deo, jedemo ga. Jedemo. Kad bismo još jedan deo pojeli, bili bismo prvi, 100%. Jedemo. Ne, malo nam fali, malo. Daj. Ništa, morat ćemo da ga ostavimo. Da li ste vidjeli ovo? Veliki, mali, odmah veliki u sekundi. Ovo je bio potez godine, što smo radili. Znam da puno vas vjerovatno mrzi ovu igricu, kao dosadna, glupa, glupost je. Meni je zabavno. Meni je zabavno iskreno da igram. Prvi put kad sam igrao sam s tim s nekim, nisam znao ništa. Ni kako se dodaje ništa, ali naučio sam sve polako i onda bio sam prvi na tabeli. Tako da ne znam, ako vam se sviđa ovaj komentar, ostavite like, share, komentar, subscribeujte se i šta još da vam kažem. Još nije kraj klipa. Kraj klipa će biti kad nas pojedu. Samo da znate, mogu da snimam samo 10 minuta. Tako da ako se završi, ja ću samo da snimim odmah nastavak klipa i spojit ću ih u 2. Tako da znajte šta se desilo. Kada ako samo se prekine klip i odmah se stvori dobro. Znači ubacit ću neku muziku pozadi, samo što će biti mnogo tiho. Neće biti ni preglasno, ni pretiho. I jao, najbolji smo. Ljudi moji, najbolji smo. Idemo ovako. Idemo da šta bude, bude. Jao! Ljudi moji, mrtvi smo. Tako da ljudi, to je bilo što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali. Ako vam se sviđa, ostavite like, share, komentar. Također se subscribe na kanal i vidimo se. Ćao!